Dušane, hoćemo čuvenu rečenicu. Zašto ovo radimo od svojih života? Hvala. Ljudi, doručkovali smo, spremni smo, Dušan ponosi municiju. Sad idemo na hiking. Pre nas čeka neko lepo jezero u obliku srca. Vodimo vas sa nama. Idemo? Da, idemo da istražujemo prirodu. Da stvori najljepše nalazište ovo je Drina, jer Drina nestaje tu Gledajte ovu mašinu. Slađa. Slađa, podigla se prašina, a? Dušane, ti prvi, ja za tobom. Poginut ćete budale. Ej! Nemojte biti budale. Slučajni spot. Evo, stigli smo na granicu nacionalnog parka, idemo gore u prašumu. Za vlog, to je vlog. Ako Dušan poljubi medveda, ja radim 500 sklekova. Ovdje nismo radili nešto ekstremno. Aj, nađemo, garant ima neki. Otkad nismo radili izazov sa 500 sklekova. A to važi ne samo za danas, nego inače. Ajde. Za naredne godine. Negdje ćemo naći na medveda, sigurno će ga poljubiti. Dobro. I radiš 500 lekova. Važi. Ajoj. Uzdravlju, hvala. Evo, vodič je rekao da medvedi jedu samo vegane. Ne, samo vegani, ti ćeš jedni preživjeti. Ali danas je srećan dan za sve vas. Znate zašto? Zašto? Imamo bilateralne odnose sa Mečkom potpisane, danas ništa da ne dira. O, panje i boke. Ovo kamera ne može da snima, znači ne može da snima. Ovo što mi vidimo našim očima. Nije mi dobro, bre. Evo nas. Naš šuma je dole. Sad idemo na jedan. Stigli smo do zadnje lokacije sa putem. Dalje nastavljamo peške. Nažalost moram da ostavim našeg lijepog džipčića. Jaj, hvala ti. Pogled oduzima dah. Toliko je zdrav vazduh da sam uzeo već da jedem. Mutni, kako napreduje tvoj vlog? Odlično. Kako se vam zove kanal, zaboravio? Stuberi. Ja montiram. Možeš urast to u montaži. Ajde slikamo Slađu. Slađu, si spremna? Come and move that in my direction. So thankful for that, it's such a blessing, yeah. Turn every situation into heaven, yeah. Oh, you are my sunrise on the darkest day. Brdo. Samo. To je ta ekipa. Oho, svaka čast. That's my boy. Da smo zbojni, ovo je zbog. Šta misliš, Mutni, zmije grizu vegane? Ne znam da grizu zmije vegane, ali znam da mi nismo opremljeni za ovo. Pogledajte drugu ekipu. Da, pogledajte ljude. A pogledajte nas. I onda Slađa neon roze boje. Mi došli na piknik, brate. Oči me bole koliko je dobro. Majke, brate, koliko luka u baštu, brate. Bukvalno me oči. Šta je to, Dušane? Našao sam šišar. Pljuje! Bode, brate, pljuje na mene, gledaj ovo. Ima noge. Noge ima. Spremno je da napada. Prinudni striptiz. Ljudi, ne mogu da vam kažem koliko je ovo lijepo da vam opišem rečima. Čak ja mislim da i na kameri ne može da se... Na kameri ne može da se vidi kao golim okom, znači ovo je... Bukvalno doživljaj, mirisi, Raj za oči. sunce, društvo. Ovo ne znam, jako je divno. Mutni, da li prvi put ideš u Crnu Goru? Da. I to ilegalno bez pasoša? Ilegalno bez pasoša. Bez lične karte, bez... Prvi put i odmah prekršaj, brate. Pa Mutni. Liči to na Mutnog. Sićo, jesmo li mi to posljednji? Da, a znaš šta se dešava? Posljednjim ljudima u filmovima. Ajoj. Sad smo pričali sa vodičem i pitali smo ga da li možemo da se kupamo u jezeru na koje sad idemo. I rekao je, zamisli šta? Ne možemo. Rekao je da je voda prehladna i da se čak desilo da
je jedan stari čovjek ušao i da ga je srce preseklo. A, Saki, nemoj ulaziti u vodu, molim te. Saki. Tako da, Saki, ti ne smiješ, brate, ulaziti u vodu. Jedan stari čovjek puklo mu srce. Ljudi, gledajte ovo. Evo, smešujem lunchbox u kesi. Ovo će biti teža polovina našeg puta. Ne mogu da vlogujem i da se penje u isto vreme. Ako puto. Ali to Sići ide lako. Sićo leti. Prešli smo punih 200 metara. Sićo. Prošlo je 2 sata. Teško je. Ne možemo pronaći komfort. Nigde nema bube korelija. Ni raste. Užas. Koleno, gori. Naco. Ljudi, vamo napred je utaban put. Ali ako vas mi učimo jedno, učimo vas da uvijek budete posebni i da utabate svoj put. I to je bio dan kada smo izgubili Dušana. Dušan zauvek u našim srcima. Rip Dušan Vuković. Volim vlogovat. A, 1/3. Ovo je čitav put. Aha. To je put, postoje šuliko. Dobro, nisam ni obznojio, realno, nisam pustio ni kap znoja. Au, brate. Je skroz mokra, a? Skroz. Sreće, pa smo samo 25% prešli do sad. Buraz, meni se ne vidi zašto je bela majica, inače. Stuber i majica, uskoro na šopu, always plug, okej? Ljudi. I jedva čekam da vidim kakav će biti osjećaj kad se popnemo na vrh. Naca i Saki. Naco, koja je tajna tvoje sreće? Sad ćemo staviti za slađu, oči zavežemo, neko će voditi za ruku, sve dok ja ne kažem stani. S koji trip, znači vi ne verujete, majke mi. Ne boj. Hvala od fora. Ljudi moji, gde smo došli? Ali, Ja se nadam da ćete vi 50% od ovoga vidjeti na kameri i bit ćete oduševljeni. Mi se raspadamo, oči me bole koliko je ovo dobro. Nema šanse, sad sam vidjela koliko. A Mladen, ja mislim da je najbolje da utrčiš samo. Da utrčim, naš koje kamenje, bre. Da vas čujem, jel volite vlogovat? Ajoj, brate moj! Slađu, u čemu je problem? Problem je u tome što se klizam, ne mogu da izađem. Ajde, Slađo! Slađa je odustala. Gotovo. Dobar thumbnail. Odlično. Nećete verovati šta se desilo. Hvala Slađa. Čekaj, zašto ovo radimo od svojih života? Oj, juj! Sine, ali je hladno! Ajde, daj mi ruku da se popne! Dušane, hoćemo čuvenu rečenicu. Zašto ovo radimo od svojih života? Seče stena haos, ne znam kako ćemo sići. Skupljam svu snagu. Idem na ono ostrvo tamo. Ju, koliki je mulj, ne znam da li vidite. Idemo na ostrvo, makar crkli. Ljudi, ovo je raj na zemlji. Znači, ovaj futić kad budete gledali, nama je 60 puta bolji. Ne možete da verujete. Pogledajte vi ovo, mi smo na sredini jezera. Kupamo se. A gore, iznad nas, ne znam da li će se dobro vidjeti, je sneg. Taj sneg se topi i dolazi ovdje u vodu. Desio se brat, desilo se ovo. Šta je sljedeće? Ne znam, ali šta god je sljedeće, rećemo da. Boj! Gde smo boj? Tažo fotki za 3, 2, 1. Dum. Ne, 3, 2, ne, 3. Ok, Sića, ne znaš da brojiš. Da li se čuje kamer, nisi siguran? I odo Srbije se čuje. Au! Au! Komša, aj na kafu! Treba mi kašikica šećera!
Saki, mi smo jučer imali genijalno gdje ti isto nisi čuo. Svi znate šta je sada trend. Šta je sada trend? Fidget spinner. Fidget spinner na USB koji puni telefon. Kakva genijalna ideja, bra. Ljudi, evo čuli ste u vlogu. Ako mislite da ste vredniji od nas, napravite to pre nas. Šalim se, znaš ako te volim, majke mi izvini, nekad stvarno preteram Ja tebe ne volim koji ti đavo. Šta mi se uvlačiš? Šta hoćeš? thumbnailove. Ne može. Još si ne lada opet ti na novu. Dušan je zaboravio gaće, kao što vidite. To bi bilo to od jezera srce za danas. Izvini Siću što kradem malo tvoj naziv. Ali Jel ovo muti krade moj vlog content? Jel ovo muti vloguje, brate? Ja ne verujem, znači... To dokazuje i to što smo se kupali u njemu. I mene bi bilo žao da nisam i zato sam to radio. Mladen je stvarno čovjek koji uvijek govori da. Posljednji pozdravi sa jezerom, vraćamo se na šetanje kroz šumu. Sve je isto. Samo njega nemam. Ko želi da vidi pesmu sa Mladenom? Znači, svi pišite u komentare ako želite da ja snimim pesmu zajedno sa Stuberima. Znači, Stuberi fit Mladen, snimamo pesmu. Koliko sad ovaj spust deluje bezbolnije. Kad je nizbrdo. Drž se, Naco, drž se. Opa. Pauza. Za topli obrok, ali nemamo hrane. Koliko smo puta? Znači ja ne znam. Počinje kiša! Da! Ovo je najbolji dan u mom životu! Stuberi.com/shop, link im bio, ovo je sport! Ljudi, spakovao sam drugu kameru u torbu zato što je počela pada kiša. Sad će biti malo slabiji kvalitet, meni je žao, ali stvarno ona druga kamera nije vodootporna. I dok sam stavio torbu u kameru u torbu, ekipa me ostavila! Ljudi, koliko je ovo dobro! Jel vi vidite šta je oko mene? Ja ću ovako da šetam. Ne mogu da vam dočaram koliko je ovo dobro! Polako se bližimo kraju, kiša uveliko pada, umorni smo. Najveći problem je to što sutra idemo na rafting. Ja ću imati upalo mišića 100%. Da, to je klip za projekat, da, i to će biti ludnica! Srećno smo stigli. Stigli smo do novog vidikovca koji se zove Skakavac. Ne znam koliko dugo traje ovaj snimak. Sve ukupno 5 sati, 6. Mi smo 5 sati šetili po tim planinama. Znači, koliko mi je cool ovo korenje. Ova maholina bruta. Okej. Jel vidite ovo čudo stvaranja? Pogledajte. ovaj ovdje. Da, pogledajte. Stvarno. Ja nisam skontao. Znači, nigde u Evropi nije nastala prašuma, samo tu. Pre 21.000 godina. Sjeća se Saki toga i ono. Realno, mnogo je to iz ličnog iskustva da nam ispričam. Da. Vidiš šta se dešava? Gladi smo, brate, šta se deš? Dušane, gladan sam. Ljudi, završio se hiking, idemo da smešamo večeru. Nice. Ali to nije red. O, jesam, jesam. Najbolji vodič. Ja sam bukvalno bez reči. Koliko ovo dobro. Preukusno je. Ja sam moralna podrška svima onima koji su